Minu, čestitam, veoma teška utakmica, utakmica sa dosta grešaka, što se može i opravdati, jer direktan rival, tako da smo ipak na kraju ono što je bilo najvažnije, osvojili bodove. Želim čar dobar tim. Dobar mlad tim. Iko, idu kod mi. Reći ću vam nešto. Mislim da je sada nama već postalo moranje i da je malo bilo kod mojih devojaka opterećenje. Dobro smo otvorili utakmicu, trebali smo tako da nastavimo, ali eto, ruka za drhti. Direktni konkurent za borbu u toj sredini, za opstanak u ovoj ligi. Propustili smo neke bodove i možda neke utakmice gde smo trebali da dobijemo, onda nam je sada svako moranje na domaćem terenu da pobedimo. Moguće da su tu imale malo presiju, međutim, na kraju se sve dobro završili. Stvarno jedna utakmica za infrak, što bi rekli. Imali smo dosta grešaka i mi i oni. Posle su se to konsolidovali u odbrani, stvarno su se borile devojke, tu ne mogu ništa da im zamerim. Koliko god su mogle, vidjeti sami da smo oslabljeni, Katarina Dinčić nam ima povredu, Ivana Savić je bolesna, Jovana Ristić Nikolić bolesno dete, tako da stvarno nismo ni imali puno rotacije. Podesilo se i to da su nam pauze zbog EHF-a, da nam je redovna pauza, sad zbog Uskrsa, svake druge nedelje igramo utakmicu, stvarno ni devojke nisu mašine, ne znamo više nikako da održavamo tu fizičku formu. Ali mislim da svi zajedno sve ćemo da damo od sebe i ja mislim da ćemo uspjeti da obezbedimo opciju.